Ej, moram, aj, samo ću pogledati Porsche. Jer ako budem kupio Porschea nekog za 30.000, na primjer, stavit ćemo cenu, aj stavit ćemo do 40.000, čisto da mi izlaze, ček, da mi ne izlaze neka slabija. Znači, ljudi, ako budem kupio Porschea, kontam da će biti veći hype. Ono, si mi kupio Porsche, ali koga boli kurac, bre? Majmune jedan. E, ovako nešto. 33.000. E, ovo je u Novom Sadu, tako? Ja mislim da je ovo u Novom Sadu, čoveče. Jest, bulevar. Porsche Panamera 4.8. Ljudi, ali 2010. godište, to je problem, brate. 2010. godine, jebote. Nisam imao interneta, gle ovo. I ja da kupim auto od tad. Kako se ljudi vamo čije? Ala je unutra dobar. Kažem, iskreno, nijedan od onih automobila nije loš. Paranera, para nemam. Čekaj, brate, stani, da ljudi stavimo neko malo bolje godište. Aj stavit ću, brate, tipa godina da bude bar 2015. Jebi ga, brate. Zato što slomčina, brate. Pa ne izduzem 2010. auto. Macan, pišam po Macanu, najgori auto. A, zajebam se, dobar je Macan, zezam se, ljudi moji. A, jebi ga, ne znam, brate. Evo ga, Macan, mrtvi. Čekaj, li ima Cayenne? Evo ga Cayenne. Porsche Cayenne 3.0, brate. A to je gle, 120.000 registracija. Ali to će se ljudi promeniti zato što dolazi novi zakon u Srbiji od 1. novembra. Ajo, brate. Ovaj, izmastio display, ali pogled volan. Ovo, nisam ja za ovo, ne mogu ja da sebe vidim. Juče sam vozio bicikli sa Audijem, sad da uđem u Porsche. Ne može to, ne ide to. Oću bicikli. Neću... Ovo je lep, sorry. Kako je lepa, ljudi, boja, pogledajte ovo. Kako lepa boja, čoveče. Nije od 1. novembra, od 1. oktobra. Od 1. januara. Šte vi jebate mene, jebo mamu. Ajmo, braću, još 200 lekića do 5K. Udarite svi like, ljudi moji, 5000 gledalaca. Ovako nešto bi... Ovo je mnogo lepo, brate. Makana nešto ne gotivim, ali ova boja, koliko mu je lepo legla, a? Lepa, ono, bela. Da, dobro, bela boja, da, znam, ali dobro, malo sam se sjebao, sorry. Kaže, ženski Macan. Pa jeste, ko vozi Macan? Ona, kak se zove, zove Sandru menadžerku. Zadnja strana, krinđerska malo. Če, da vidimo, ljudi moji, unutra. A ovo vozi, ja mislim, čoda, a? Ja kao mislim, ja se furao. Koguh. Pa, ono, dobar auto, nema šta, brate. Nema šta, ljudi. Šta misli, ljudi moji? A, ljudi moji, kaže, ja mi se za BV, ja ću ti reći sve šta ima, to mi jedan među omiljenim autima i dosta sam ih istraživao. Ajde, brate, javi se ti meni isto na Instagramu, ljubite, brate. Ljudi moji, šta mislite, da li bi ljudi pre uzeli ovako nešto ili ovo? A sad će svi BMW, jebo, led, svi vole BMW. Ja ne znam da li ima čovjek koji mrzi BMW. Ja, jedini ja. Ljudi, evo ovako, šta je vama lepše? Pogle ovo. A BMW je opasniji nekako. Ovo je Porsche... Ne znam, ono. Ko žabac neki, ko žaba neka. Kakve su oči? Kaže, golf. Najjači ste, majke. Ljudi, like ste stream, ajmo još 100 lekića do 5K, udarite ljudi like. Sve u svemu, brate, čekaj da pogledam ljudi nekog malo boljeg Porschea. Evo, na primjer, ovaj Cayenne. Ali Cayenne, brate, ne vidim ja sebe u Porscheu, iskreno. Ja se, ljudi, izvinjam. Ja se, seljačina. Novi Srb... Šta je novi? Ovo kao novi auto, a 2010. E, ovako nešto je, na primjer, jako dobro, brate. Ovako mi se iskreno sviđa nešto. Ovako neki Porsche mi je baš brutalan. Ljudi, kako se vama čini ovako neki Porsche? Iskreno, znači morate mi napisati komentare. E, ovako neki, brate. A, ljudi moji. 5000 gledalca, GG, stvarno, ovo je respekt, brate. I onda ljudi kažu, svi mi nema gledati auto. Gle, ovo, 5000 gledalca. Svaka čast, ljudi, hvala od srca. 5000 lajkova, 5000 gledalca. Ne znam, brate. Ne znam, ljudi, sve u svemu. Ko ti je tata? Ko ti je tata? Ko ti je tata zlato oko vrata? Ko ti je tata? Ko ti je tata? Ko je vlasni kao da je... Kaže Marko, što ne kupiš auto u Nemačkoj jeftinije? E, brate, ja, ljudi, možda čak bi uzo auto iz Nemačke, ali, brate, mnogo se čeka zbog ovog... Zbog ovog virusa, najopasnijeg virusa, mnogo se čeka, ljudi moji, i onda je to problem, razumete, ljudi moji? Znači, mnogo se čeka za COVID i onda jebi ga. Znači, iz Nemačke stvarno su jeftinije auta, nema tu šta. Marko, hvala ti puno, brate, na 2 evra, stvarno hvala ti od srca. Ljudi, sve u svemu, znači, stvarno ste mi rodili jednog favorita, to je ovaj BMW u pičku materinu. A kako ja simi BMW, ja ne mogu to, brate.
Alar. Range Rover. E, ljudi, još posljednji auto koji ćemo da pogledamo. Mislim da je ovo stvarno, ljudi, posljednji auto. Neću puno da vas maram sa autima. Ićemo na Omi TV. Znači, ljudi, Range Rover Ekorvage Sport Velar Vagulgar. Znači, stavit ćemo godište da bude bar 2015. I stavit ćemo, ljudi, cenu od, na primjer, 30k do 40. Čisto ono radi reda. Tako da, braćo, ajde vidimo neki opasan Range Rover. Znači, dosta vas mi isto pričalo za Range Rovere. Ja sam se iskreno pre ložio na rovere, ali evo, na primjer, ovo. Gledaj ovo. Range Rover Volar Velar. Ovo je najjači auto, sorry. Pogledaj zadnju stranu. Pogledaj prednju stranu. Pogledaj ovo. E, viš ovo šta, me, šta sam... Čekaj. Ovo je, ljudi, predobar. Čekaj, na primjer, samo sekund. Ajde, vidimo ovaj. Pogledaj oglas, dobro. E, gledajte sad ono što mi se ne sviđa, na primjer, kod ovih Range Rovera. Ovo. Gledaj ovo. Kod je dobio batine. Gledaj ovo. Plače, ono, nema plazme mlijeka. Znači, gledaj ovu zadnju stranu. Ovo je meni baš, ono, cringerska. Šta ti si mi voziš kod tri majmune jedan? Uvijek će biti takvi komentari, 100%. Ali ovo je najjače nešto. Kako se ljudi vama sviđa, iskreno ovo. Ovo je auto, brate. Ovo je auto, sorry. Pogledaj zadnju stranu. Kako je Velar ovako jeftin, čovječe? Velar je malo skuplji, ljudi, a? Čedim unutra. Ovom fali nešto, sigurno. Velar je malo skuplji. Znam da uvijek Velar bio skuplji malo. A, ljudi moji. A što je lik samo sliku jednom unutra? Znači, vjerovatno je fali nešto, 100%. Inače, braćo moje, kogod se subscribe sad na moj Čemu to kanal drugi dobija pozdrav i moderatora. Aj, vidjet ćemo. Ne, ljudi, svi udarite subscribe, ako, znači, idemo na 200.000. Udarite svi subscribe, ljubim vas, braci. Marko! Ko ti plaća zlato oko, vrata? Kaže, 5.000, lajkuj 5.000 gledalca. Ma da, brate, ajmo, ljudi, na 6k. Na 7k krećemo mi ti. Brate, jer ljudi, aj iskreno mi recite, da li ovaj auto, da li ovom auto fali nešto? Jer pazite, jedini Velar je 37.000. Evo, stavit ćemo, ljudi, gledajte sad ovo. Znači, skinut ćemo Rovera, skinut ćemo Ekorvaga, Sporta i Voluga. Stavit ćemo samo Velara. Jedan jedini za 37.000. Če da stavim cijenu do 45.000. Samo da vidim. Nemoguće, nešto mu fali 100%. 50.000. Viš, kako ih malo ima, čoveč. Šta mu, ljudi, jel mu fali nešto? Da, ti mu fališ. Najjači si, majke mi. Najjači auto, nema šta. Ovo, mislim, sorry. I BMW dobar, brate. BMW, ovaj i GLC. Kaka je dar, pičkamo. Gledaj, ja. Mašinčina, brate. Iskreno. Kaže, ukro ga. Volan, oprema. Mora donation goal, kaže. Ti mu fališ. To je najče. Ljudi, ajmo udarite like, idemo na 6k lajku. Još 6 lajkića do 6k. Ajmo, braćo, razvalite lajkić. Ljubi vas, brat, svi mi sve. Znači, samo sekunda malo. Ajde, vidjet ćemo. Land Rover Range Rover Veral. 2017. godine, 37.000 tisuća evra. Jeftina registracija. 240 konja. 2.0 motor. Je li zbog toga, ljudi moji? Pogledaj, ko je sranje od volana. Au, da, jebote, a? A ljudi, realno, promijenit ću ja volan za 500 evra, 1000, a? Jebo, nema veze što je malo loši volan, boli me kurac. Najjači auto, 100%. I BMW, ona je najjači auto. Ljudi, ja stvarno, znači, dosta njih mi pita i na Instagramu, Simi, i uživo, tako kad me neko vidi, Simi, znaš koji ćeš auto. Nemam pojma, brate, ne, majke mi, ne znam. Stvarno ne znam, ljudi moji. Pogledaj ovo. I BMW je dobar, samo što je BMW, ono, limuzina, ali dobar je. Ja više volim džipove, ali dobro, ovo isto, brati, pogledaj ovo unutra. Pogledajte, ljudi, opremu BMW-a. E, iskreno, ljudi, aj napišite, jel ovaj lik fejko? Kaže M oprema. Jel to? Jeste, da ne fejkuje. Euro 6, siva, boja prirodna, koža crna, airbag za vođača, ABS. Hvala na subscribe, Milan 10, Zoran Mašić, hvala na subscribe. Ajme, ljudi, ko se subscribe dobija pozdrav, svi udarite subscribe, iste sekunde, ljubi vas, brate. ESP, automatsko kočenje, vazdušni jastučnici za kolena. Ou, čisto, ja imam problema sa kolenima. Električni podizači, radio, CD, LED, prednja svetla, sportska sedišta. Ou, ne, seri, brate, GG. E, sad ćemo da vidimo za Range Rover šta ima od tih ponuđenih kvaka. Servo volan, putni računar, torirana stakla kožni,
hard disk, Android auto, naslov za ruku, Bluetooth, parking senzor, grejanje sedišta, električni retrovizori, utični su do 12 volta, digitalni radio, držači za čaše. Ovo je brutalan auto. Banatska Subotica. Ja treba da idem u Suboticu da snijem klip, tamo bi mogo... A ovo je iz mog sela, ljudi moji, znači imam jako dve dobre opcije. A samo da ne bude mačka u džaku, to je najveći problem, ljudi, kad se kupuje polovan auto. Mačka u džaku. To stvarno, to baš... E, nisam ni gledao koliko su auto prešli, čoveče. Ja, ljudi, uopšte ne gledam koliko auto prelaze, a to je najbitnije. 120.000, ovo je 81, a koliko je prešao GLC onaj, ljudi moji? Samo da pogledamo, ljudi, GLC-a, 74. Mislim da su fejkovali malo ovo, a? Svi su spustili, ljudi, iskreno, šta mislite? Kaže, slomio ga range unutra. Jeste malo krinđovanje, ali meni nije loš toliko. Ali nije toliko slomio unutra, ljudi, pogledajte. Ima ovo, ima ovo, ima ovo. Volan bi se možda promenio, ali... Ko ti je tata? Ko ti je tata? Ko ti je tata zlato oko vrata? Ko ti je tata? Ko ti je tata? Ko je vas njega onda i sada? Malo špilakva na dvera, ma nema tu puno razmišljenja. A brate, ima. Možda si u pravu. To kad se uzima auto treba odmah vidjeti šta kako, ali ne, ja puno razmišljam. Kaže, ja lično bio tu kad je bila priča uskoro, CLS mora da se ispošte svim poziv iz Beča. Pozdrav, brate, hvala ti od srca na 2 evra. Evo, ljudi, aj pogledat ćemo još CLS-a i to je to. Aj, ljudi, još CLS-a. Stvarno sam ja, ono, ja sam pre stalno kroz streamove govorio, uskoro CLS, uskoro CLS. A ljudi, moji CLS, taj koji se meni sviđa, CLS je jako skup. Evo, stavit ćemo od 30.000 do 40, stavit ćemo. Taj CLS koji se meni sviđa je skup. Evo viš, na primjer ovo. Evo ljudi, ovo je Diablo, ovo je bukvalno đavo auto. Znači, uđeš u njega, potpišeš ugovor. Mercedes-Benz CLS 350 4-matic, 250 konja, 3-0. Jeez! Ej, ovo bi ti bol! Ja peo! Za tebe se skidam! E, sretna slava ljudi svima! Samo sekund. Evo, i ovako ćete dobiti. Znači, ljudi, sretna slava svima koji slave da u miru i poštenju i u srcu da provedete. Sretna slava, ljudi. Kaže, pojačaj muziku. E, da malo je stišana. Sretna slava, ljudi, svima koji...